Stara kuća u ulici Starine Novaka u kojoj žive muž i žena sa 10 dece je nakon snežnih padavina u veoma lošem stanju. Zbog vlažnog snega koji je danima padao, krovna konstrukcija je popustila i deo kuće se urušio, dok je porodica bila unutra. Na sreću, niko nije povređen, ali Marinkovići sada nemaju osnovne uslove za život. I do sada se porodica borila za egzistenciju, tako da u trenutnoj situaciji nemaju sredstava za popravku kuće. Ja sam bila u kući, sa decom sam bila, koja sam spremila večeru već. Samo odjednom sam čula kako je nešto palo, grunulo, kako da kažem. Ja sam od tog momenta, deca su i spavala, i beba isto spavala, i ovi starija deca su spavala, ja sam samo počela da vrištim i kažem budim decu, ne znam koga ću pre da budim. I kažem da izađemo napolje, nešto je palo. I odmah mi je palo na pamet da ne može ništa drugo nego krov da padne. Bilo koja pomoć meni je potrebna. Bilo koja pomoć. A najbitnije mi je krov na glavu. Sve ostalo, hrana, pogotovo pampers, mlijeko za bebu. Nemam ni gdje da spremim, niti ništa, ne. Nakon nezgode reagovali su Centar za socijalni rad i nadležne službe grada Kragujevca i obezbedile porodici privremen smeštaj u koji bi Marinkovići trebalo uskoro da se usele. Do tada porodica se od hladnoće sklonila kod komšija i prijatelja koji su im pružili neophodnu pomoć. Humani ljudi na kapiju porodice Marinković u ulici Starine Novaka 28 ostavljaju kese sa hranom, što će koliko toliko pomoći ovoj porodici da lakše prebrodi ledene dane.